Gledač, gledajte emisiju Sporazum. Bezbednost pre svega. Uslov opstanka i ostanka, ali i povratka na Kosovo. U kojoj meri se konfliktne, ponekad i uvredljive poruke između zvanične Prištine i Beograda obijaju o glavu Srba, Albanaca i drugih građana na Kosovu. Da li nam je prošlost u bezbednosnom smislu izvesnije od budućnosti? Večeras razgovaram sa zamenikom ministra unutrašnjih poslova Kosova, Milenom Radojevićem. Dobroveče. Dobroveče. Profesorom Nedžmedinom Spahijom, inače društveno-političkim analitičarem, dobroveče i vama. Dobroveče. I izvršnim direktorom Humanog centra Mitrovica, Veroljubom Petronićem, dobroveče. Dobroveče. Sa nama u studiju večeras i publika, to su sve mladi ljudi sa severa Kosova, sa kojima razgovara novinar televizije Puls iz Šilova, Maja Živković, dobroveče. Dobroveče, Marije. Na početku emisije vama, gospodine Radojeviću, kao drugom čoveku policije na Kosovu, pitanje da li su svi građani Kosova bezbedni i da li je moguće kretati se bez ikakvih problema celim Kosovom? Samo bih vas na početku ispravio, ja nisam drugi čovek policije na Kosovu, ja sam drugi čovek ministarstva unutrašnjih poslova, što je, da kažem, malo razlika. Što se tiče bezbednostne situacije na Kosovu, pa mogu da kažem, zadnjih par meseci ona se pogoršala, a što se tiče slobode kretanja za sve građane na Kosovu, ukoliko poredimo neke situacije, znači od pre 5 ili da čak kažemo znači i 10 godina, postoji određen napredak. Međutim, zbog pojedinih političkih odluka koje su donesene što u Briselu, što ovde na Kosovu i u Prištini, samim tim, da kažem, postoji malo problema, znači gde se vraćamo unazad za neke situacije gde bezbednost i sloboda kretanja za pojedine građane nije baš u onakvoj meri kako bi trebalo da bude. Hvala na odgovoru, gospodine Spahiju. Koliko mediji, a koliko političari doprinose, odnosno pomažu ili odmažu situaciji, bezbednostnoj situaciji na Kosovu? Ajmo konkretno severne, kako vi ste ovde teritorijalno najbliži. Mislim da je, ako uporedimo recimo sa posle rata, prošlo je 17 godina posle rata, ima dosta napretka, ali ne zadovoljavajućeg napretka. Zamislite, 17 godina nakon rata već mi možemo uporediti kako su bili odnosi između Francuske i Nemačke nakon toliko stradanja u Drugom svjetskom ratu. To je 1962. ako uporedimo. Tako da oni koji su imali i više žrtava i više sukoba i tako su bili u puno boljom, kako kažem, odnosima nego što je zapravo su odnosi između Srba i Albanaca općenito na Balkanu, a posebno na Kosovo. Što se tiče, bezbednostna situacija jeste odraz tog odnosa, ali ne samo tog odnosa. Zapravo, svi mi na Balkanu, posebno ovi Albanci, nemaju obzir prema manjinama. Ne kažemo samo ovde se radi u etničkim manjinama, nego nemaju obzir, recimo, ako se nađu troje i gde su dvoje pušača, a jedan nepušač, onda ta dva pušača nemaju obzir prema tom trećem koji nije pušač. A demokratija nije samo vladavina većine, nego je jeste poštivanje prema manjinama. Hvala na odgovoru. Gospodine Petroviniću, kako su ljudi na severu reagovali na poslednje uklanjanje barikada? Pa, malo su, da kažemo, iznenađeni s jedne strane, ali to se očekivalo da će se desiti pre ili kasnije, da li za 10 dana, da li za 20 dana, ali evidentno je da je barikada uklanjena i da je sad deo dogovora o slobodi kretanja postignuto. Hvala na odgovoru. Gledajte emisiju Sporazum. Govorimo o jednoj jako aktualnoj temi. Razmislite o svojoj, ali i o bezbednosti svog komšije. Gospodine Radojeviću, kako ocenjujete bezbednu situaciju na severu Kosova? Pa bezbednostna situacija na severu Kosova, generalno i na celom Kosovu, rekao bih da se komplikuje zadnjih par meseci. Zbog čega? Pa, pazite, većina dogovora koji su postignuti u Briselu, mogu sada slobodno tako da kažem, mi sa severa Kosova, mi koji živimo tu na severu Kosova, implementirali smo, sproveli smo.
Međutim, onaj deo koji je ostalo da se sprovede od strane vlasti u Prištini još uvijek nije sproveden. Pojedine odluke su unilateralne, nisu dogovorene sa koalicijonim partnerima, to je sa listom Srpska, i samim tim su, da kažem, potencijalno bezbedonosno opasne. Vi ste videli da smo imali problem povratka Srba koji je bio dogovoren u selu Mušotištu u opštini Suva Reka, pa mogu da napomenem zakon o Trepči koji je usvojen i to je potencijalni bezbedonosni problem ne samo za sever Kosova, kao i, da kažem, neke druge stvari, kao i hapšenje regionalnog direktora regiona Južna Mitrovica, gospodina Nehada Tačija. Tako da imamo više tih potencijalnih problema. Podsjetit ću vas samo, znači, da smo imali strašnih problema u Skupštini Kosova, gde više mjeseci opozicija blokirala rad i to prilično nasilnim metodama. Sve to bila jako, jako loša slika koja je slata u javnost. Gospodine Petroviću, vi ste nedavno uradili jednu opsežnu studiju o bezbednosti u opštinama sa srpskom većinom na severu Kosova. Šta podrazumeva to istraživanje zapravo i koji su rezultati? Znači, anketa imala 20 pitanja, rezultate smo predstavili. Naš stav u izveštaju je da je, ocenili smo ga sa 4N ili 4N. Pa četiri negativno. Da. Nesigurnost, nepoverenje, neizvesnost i nezadovoljstvo. To vlada kod Srba. Ono što mene zanima, gospodine Spahiju, šta vi mislite, šta je to što najviše utiče na te međuetničke odnose na Kosovu? Prošlost. Samo prošlost. Ne, ali da li živimo u prošlosti ili se negde... I prošlost i druga stvar jeste... odsustvo vizije za budućnost. Što znači upravo ovo što sam vas pitala, da li dalje živimo u prošlost? Da. Jedan poznati filozof, on je delio narode na oni koji, na tri klase. To više sliči na neku rasnu teoriju, ali do duše ima tu neke istine. On je delio na ovo narode prve klase, druge i treće klase. On kaže, narodi prve klase, oni razvijaju kulturu i civilizaciju. I oni drugi, oni drže, a treći unište. I kaže, šta je, ko spada onim prvima? Onim prvi, kaže, oni znaju dobru prošlost, znaju dobru istoriju. Oni uživaju sadašnjost, a diskutuju o budućnosti. Znači, kako će biti budućnost? A ovi drugi, kaže, oni ne znaju baš dobro prošlost. Oni, kaže, diskutuju o sadašnjosti, a za budućnost oni, kaže, streme, ako je to, plaše se budućnosti. A kaže, ovi treći, kaže, koji uništavaju kulturu, kaže, oni celo vreme, kaže, oni pričaju o prošlosti, jer ne znaju prošlost, mislim, imaju lažnu istoriju, celo vreme pričaju o prošlosti, oni pate sadašnjost, znači, a budućnost ih ne zanima. Uopšte. I ja se sve plašim da ove narodi na Balkanu spadaju u treću kategoriju, jer mi celo vreme diskutujemo o prošlosti, patimo sadašnjost, a ne mislimo o budućnosti. Gospodine Radoviću, da li smatrate da je ovo situacija i na severu Kosova, da negde ovim su inspirisani i netrpeljivost na severu, ili? Tako je. Faktori nestabilnosti ili bezbednosni rizici kada su međuetnički odnosi u pitanju slični su i na severu i na jugu. Kako među Srbima, tako i među Albancima. Gospodine Radoviću, koliko su institucije na Kosovu sposobne da se bore sa ovim i da reše? Pa mogu da vam kažem da postoji volja. Zaista, postoji volja. Međutim, ja mislim da su institucije u Prištini, naročito onaj politički deo, upravo što je gospodin Spahiju rekao, taoci prošlosti.
Sada političari više već razmišljaju možda o narednim mandatima, tako da se boje možda da povuku neke hrabre poteze, prevashodno koji bi bili u korist, da kažem, nas manjinskog naroda koji živimo ovde na Kosovu. Ali da bi neko bio vizionar i da bi neko bio pravi demokrata, on treba da povuče te hrabre poteze, bez obzira koliko oni bolni bili. Bez obzira koliko institucije bile mlade. Apsolutno, jer ja mislim da mi na severu smo pokazali upravo tu, da kažem, jednu vrstu političke zrelosti. Ja mislim da će svi ostali sagovornici složiti sa mnom, gde smo mi posle toliko godina, da kažem, jedne blokade, odbijanja bilo kakvog kontakta i sve to, opet možda ne našom voljom, ali kako god, znači, odluka je doneta. Doneli smo odluku, znači, da sarađujemo sa institucijama Prištine, da se integrišemo, znači, u sistem Prištine i mogu da kažem, znači, da i gradonačelnici, ministri, svi koji rade na severu Kosova, koji su institucijama Prištine, su pokazali i više nego veliku dozu kooperativnosti, spremnosti i razumevanja. Nažalost, ja ne vidim da sa druge strane pojedinci u Prištini mislim da čak malo i zaziru od te naše spremnosti. Izvolite. Da, zapravo, kad bi govorili recimo i među delegaciju Prištine i Beogradu u Brusilu, ima jedna bitna razlika. Mislim da delegacija Prištine je neozbiljna. Mislim, prosto rečeno je neozbiljna ona slaže se ili se ne slaže bez nekog, kako da kažem, argumentu i ne imajući interes Kosova ili tako, nego od nekim idejama ili možda se slaže pa ne sprovede ili sve tako. Tako da je to krajna neozbiljnost. Što se tiče delegacije Beograda, mislim da su ozbiljni, ali su puno konzervativni u smislu da pređu brže preko problema koji tište pogotovo Srbe na Kosovu i onda i celu državu Srbiju naspram međunarodne zajednice. Tako oni se suviše cenkaju tu. Moram da vas pitam i to da vi prokomentarišete, naravno, a kasnije bi me zanimalo i mišljenje ostalih. Unazad dosta izveštaja o napretku Kosova, kao što rekao, poslednjih par godina unazad, ukazuje na probleme u vezi sa vladavinom prava i korupcijom. To znači da su institucije negde umešane u celu tu priču. Ne samo domaće, već imamo pre par godina i kada je tužiteljka Marija Bamije, ja mislim, optužila i neke iz misije Euleksa. Kako to komentarišete i koliko to zapravo može da utiče na... Da, ja želeo bih da dam odgovor ako već ne odazvam. Da, svakako. Pitam vas kao građani. Da. Pa mi smo do neke mere bili svesni o tome o našoj zaostalosti. I zato smo zvali međunarodne institucije, prvenstveno Zapad, da njihovim dolaskom donesu njihovu, kao da kažem, iskustvo, njihovu kulturu, pa da i naše društvo bude slično kao ono zapadnim društvom. Jesu li doneli? Nažalost, mi smo se pokazali jači. Da mi smo, oni koji su došli ovde, prije smo mi njih virusovali njih nego oni nas. Balkanizirali smo. Mi prije nego, znači, mi smo se pokazali jačim da i balkaniziramo ove zapadnjake, nego što su zapadnjaci bili sposobni da nas evropijanišu nas. Tako da, naravno, sva korupcija koja postoji na Kosovu u krajnjoj meri je povezana sa strancima. Ili u ambasadama, ili u međunarodnim institucijama. Doduše, pošto Kosovo je zemlja koja je najviše po glavi stanovnika je pomognuta od strane međunarodne zajednice, čak ni Izrael nije dobio takvu pomoć po glavi stanovnika, ispada većina ambasade ili međunarodne institucije su krale svoje vlade. Dobro, ali ništa se nije dogodilo. Posle svih tih silnih izveštaja ništa se nije dogodilo. Zato što, recimo, oni u celoj toj zavrzlami, oni opravdavaju time, eto,
To je zaostalo društvo, to su neki primitivci. Opet se vraćamo u prošlost. Da, koji se ubio međusobnom, koji mi moramo dati ogromne novac da bi to smirili. I oni time, doduše mi jesmo, nismo baš puno bolji kako oni nas predstavljaju, ali oni profitiraju od toga i predstavljaju i na taj račun oni kradu novac svojih vlada koji je dodeljen za napredak društva na Kosovo. U takvom bezbednostnom okruženju kriminal sa međuetničkim elementima deluje opasnije, posebno kada se u obzir uzme ratna prošlost na Kosovu i teške rane koje imaju svi narodi koji žive ovde. U jednoj studiji koju je objavio ECMI nedavno objavljeno i piše da je u 2015. godini državni tužilac Kosova registrovao samo 11 etnički motivisanih incidenata, o tome ćemo kasnije. Statistike iz prethodnih godina nisu objavljene jer bi, kako se navodi, bile izrazito veće. Kao što rekoh na početku ove naše emisije večerašnje, sa nama je i Maja Živković, novinar televizije Puls. Ona će večeras s nama predstaviti neke podatke o izveštavanju srpskih medija među etničkim incidentima. Maja, izvoli. Hvala, Marija. Nevladina organizacija Aktiv neformalno je pratila izveštavanje web portala Kosovo Sever o incidentima koji su potencijalno nosili međuetnički karakter u periodu od januara do oktobra 2016. godine. Izveštavanje se odnosilo na čitavu teritoriju Kosova i podrazumevalo je svaku vrstu incidenta koji je nosio međuetnički karakter. U periodu od januara do oktobra 2016. godine ovaj portal je preneo 68 vesti o incidentima ove vrste. 65 incidenata se dogodilo na jugu, a na severu 3. Žrtve su zapravo uglavnom bili pripadnici srpske zajednice. A kada je reč o strukturi ovih vesti o incidentima, u 22 slučaja radilo se o fizičkim napadima i zastrašivanju. 21 incident se odnosio na demoliranje objekata i automobila, paljevine i skrnavljenje verskih objekata. 15 incidenata je podrazumevalo pucanje i pljačkanje. Pored toga, prenete su vesti i o etnički motivisanim masivnim demonstracijama u 6 slučaja i mahom se odnose na demonstracije protiv povratnika i predstavnika institucije Republike Srbije. 3 slučaja nesvakidašnjih presuda protiv Srba, ali i jedna vest o terorizmu, odnosno ekstremizmu. Zanimljivo je da je samo jedan počinilac pronađen i procesuiran. Tako kažu statistike, a ja bih da pitam naše goste u studiju, s obzirom na celokupnu situaciju iznete podatke, šta vi mislite? Da li očekujete da će broj etnički motivisanih incidenata opadati? Ukoliko se slažete sa ovom tvrdnjom, podignite zeleni karton, a ukoliko se ne slažete i smatrate da će rasti, onda podignite crveni karton. Da prebrojimo glasove, imamo zelenih kartona 4, a crvenih 17. E sada ja bih da pitam vas koji ste odgovorili crvenim kartonom, zašto je to tako? Zašto tako mislite? S obzirom na ono što smo čuli večeras i na informacije koje pratimo putem medija, rekla bih ne, iz razloga zato što rekla bih da neće opadati, iz razloga zato što ako se ne reaguje na nasilje, nasilje se povećava, tako da jedino moramo uticati na vlasti i one koji su odgovorni za to da počnu da reaguju i na taj način će početi valjda da se smanjuju. Hvala. Marija, čula si šta misle naši prijatelji sa severa o tome da li će međuetnički incidenti
rasti ili opadati. Čuli smo šta je devojka iz publike rekla, a sada bi zanimljivo bilo da čujemo šta tvoji sagovornici misle o tome. Svakako, hvala Majo, hvala ovim mladim ljudima koji su večera sa nama. Gospodine Petroviću, i vas ću pitati, ali mene gospodin Spahiju zanima ovde da mi odgovore na ovo pitanje. Da li bi mladi sa juga isto ovako odgovorili kada bi im postavili ovo pitanje? Možda ne. Tako je, oni žive u nekom drugom svetu i imaju neke druge ove problema. I oni misle da isto su i žrtva i propaganda koja je da Srbe imaju na Kosovu više prava nego svi manjine na Evropi, u Evropi, da zapravo... ništa im ne fali. Ništa im ne fali i tako dalje. Mislim, to jeste... naravno, to nije dobra edukacija za njih. Nažalost, nije jedina. Imaju puno što se oni krivo edukuju, krivo uče po školama i preko medija. Ali ja bih rekao da ipak, naravno, što se mi više otmičemo od rata, bit će u tom kontekstu će biti bolje. Mislim, bit će manje. Ali ne možemo mi... naše društvo je i dalje primitivno društvo gde ima incidenata i zbog jako raznih razloga i ne možemo, mi možemo i naše institucije da svrate pažnju posebno na međuetničku, da to više, znaš, da to sprečava i tako dalje, ali ne znači da toga neće biti. Znači, i dalje, i u buduće. Mi imamo, recimo, situaciju, pošto smo ovde na ove Severne Mitrovice, gde je, recimo, kandidat za gradonačelnika Severne Mitrovice ubijen, a do dan danas, mislimo o Dimitrije Janićevića, do dan danas nije ništa procesuirano, niti se zna, niti je iko osumnjičen ili da se radi u tom slučaju ili da je, recimo, još malo ranije da bivši potpredsednik Skupštine Kosova Petar Miletić je ranjen. Takođe nema ništa od toga. Tako da, a to nije međuetnički incident. To je stvar koja se desila ovde i naravno to je stvar u kojem bi mi kao društvo treba da se ne osjećamo dobro, da se brukamo, da se, kako da kažem, ne mogu da iznađem na pravi... Ne osjećamo dobro, u svakom slučaju. Da se ne osjećamo dobro. Tako da u tom cijelom kontekstu i međuetnički incidenti, naravno, su dio toga. Dobro, zanima me samo što je gospodin Radojević misli o ovome. Što ste čuli sad? Pa, kao pripadnik srpskog naroda, apsolutno nisam iznenađen i delim stavove publike, ali kao neko uznači koji je u institucijama Kosova... Kao drugi čovjek ministarstva policije. Da, i neko ko unutrašnjih poslova, ja se izvinjavam. Ništa. Slažem se i sa gospodinom Spahijom, napominat ću vam zašto. Ja sam učestvovao u jednom okruglom stolu u Prištini gdje je bila tema bezbednosti. I između ostalog pričali smo upravo o ovakvim situacijama u međuetničkim incidentima, znači napadima Albanaca na Srbe i obrnuto. I jedna gospođa koja je tu bila, da kažem, isto ovako iz publike, jednostavno postavila je pitanje i rekla je, kaže, gde ima problem, da kažem, sa svojom decom, gde njene deca postavljaju pitanje sad, ko su ti Srbi? Jer... žive... jer dete je rođeno 99. godine, tako da nije imalo prilike. Nije upoznala. Nije imalo prilike da upozna i sada, upravo zbog uticaja medija, da kažem, malo i politike, stvorila se jedna, znači, fama o svemu tome. I sada dete kao dete je postavilo pitanje majici, znači, ko su ti Srbi, šta je to toliko strašno sa njima? Ja ga nikad nisam video, znači, niti bilo šta. Ta gospođa kao majka je rekla, kaže, ja bih volila da moje dete, znači, jednog dana se igre sa nekom srpskom decom i za sve to. Ja sam moj odgovorio i apsolutno verujem u to, duboko verujem u to, da bi isto takvu poruku trebali da pošalju, znači, i najveći politički lideri iz Prištine. I premijer, i predsednik, zašto da ne? Jer kada vi pošaljete jednu takvu poruku, pa zašto onda ne bi građani, znači, poslušali jednu takvu poruku? Umjesto toga mi imamo poruke
suzavac u Skupštini, napadi koji se, da kažem, povećavaju iz, ne mogu da kažem baš iz dana u dan, preterao bih, ali da kažem u nekom su porastu prethodnih meseci. Tako da lično delim mišljenje publike ovde da međuetnički incidenti ne mogu da kažem da će biti u rastu, opet sve to zavisi znači od samih političara kakvu poruku budu poslali. Ali hoću da kažem samo izvinite. Samo gospodin Petronjić čeka, ja se izvinjam da odgovori, pa izvinite što vas prekidam, čeka čovjek da odgovori o istom ovom pitanju. Što se tiče toga, ja bih htio da kažem da recimo krivični zakon Kosova, član 47. 74. 74, pa tako je, permutao sam, ja se izvinjam. Policija i unutrašnji poslovi. Koji omogućuje da se etnička pristrasnost uzima u obzir u sudskoj presudi pored ostalih činilaca, nikada nije korišćen do sada ni u jednom procesuranju nekog slučaja u međuetničkom napadu. I to je jedan bitan pokazatelj što se tiče poverenja. Evidentno je da mi živimo zajedno ovdje na jednom prostoru i da moramo da se razumemo, da se poštujemo i da prošlost, bilo je šta je bilo, moramo da idemo dalje zbog onih koji ostaju iza nas. Ne može da ostane ovakva situacija još 50 godina. Ljudi to ne mogu da izdrže. Poenta priče je da moramo da sarađujemo, ne moramo da se volimo, ali treba se poštujemo. Svakako. Izvolite, izvinite, malo čas sam vas prekinuo. Sam teo, što se tiče ovog međuetničkih incidente. Ovo je ovo što da kažem da na Kosovo, na sreću, nema jedne političke snage koja je pozivana na huškanje, recimo, protiv Srba. Čak nije Vedvendosija, koju se smatram najradikalnijim to, oni nemaju takav pristup. Znači, tako da incidenti koji se dešavaju su jako su međuetnički zapravo, oni su motivisani ili pljačkom, krađom, ili recimo oni preko nekog patriotskog motiva žele da otimaju imanje ili zemlju od drugog. Nekog drugog, da. Nekog drugog. Mislim, to su zapravo prvenstveni motivi koji naravno nisu dobri, nisu zdravi za našu... Ali su prvenstveno takvi. Jel takvi motiva ima i ne samo između Albanaca i Srba, nego i među samim Albanaca. Tako da oni koji su nezaštićeni, zapravo institucije nisu dovoljne garant da ih zaštite. Znači, zaštita je u mišićima, kako je jedna... U snazi. Snazi i tako što nije, kao da kažem, nije karakteristika jednog modernog društva. Je više karakteristika jednog primitivnog društva. Nažalost, to jeste takva kakva jeste. Ali u toj negativnosti ne vidim i onu dodatnu negativnost koja bi bila, recimo, kad bi neka politička stranka, odnosno neka politička snaga ili asocijacija ili bilo šta pozvala na huškanje, recimo, da proteramo Srba sa Kosova ili da... Smo prevazišli to. Gospodin Petronić kaže, ne slaže se sa čim? Samo da kažem, samo u vezi ovog oko samoopredeljenja. Demonstracije koje je samoopredeljenje sprovodilo, jedno je uzrok, drugo je povod. Uzrok je bio međuetnički konflikt u vezi smene gospodina Jablanovića. Znači, bile su demonstracije na... Imali smo u jednom danu 57 povređenih policajaca, za tri dana oko 80 je bilo povređenih. Vendos je hteo tom prilikom da menja vladu, da menja skupštinu, da nasilnim putem izvrši smenu vlasti, a povod je iskorišćen smena Jablanovića. Tu je uvučen izuzetno motiv međuetnički faktor. Izvolite, gospodine Radoviću, da. Ako mogu samo, znači da se nadovežem za ove međuetničke incidente, sagovornici su apsolutno u pravu što se tiče njihovih stavova. Daleko od toga da bi sada želeo nešto da pravdam rad kosovske policije ili nešto slično. Međutim, mi imamo, da kažem, jedan problem u definiciji znači svih tih krivičnih dela i međuetničkih incidenata. Statistika koju ste vi ovdje izneli ne poklapa se sa statistikom koju ima kosovska policija.
iz jednostavnog razloga zato što kosovska policija te međuetničke incidente da kažem, evidentira kroz teška krivična dela, ovo što je gospodin Spahiju spomenuo, znači fizički napadi, teške krađe i slično. Tako da imamo tu, da kažem, prilično nesklad između izveštaja koje podnosi kosovska policija kada se pokrene neki slučaj i onoga što tužilac kasnije kroz postupak procesuira. Ono što je gospodin Petranić napomenuo, to je opet jako bitno da se kaže ovaj član krivičnog zakona, gde ni jedna presuda koja je doneta nije imala, da kažem, znači, taj etnički karakter. Što je možda bitno da se pošalje čisto poruka nekim, da kažem, budućim počiniocima ili bilo šta tako. Dobro, ja sada predlažem, ja se izvinjam, predlažem da vidimo prilog o istraživanju Humanog centra, pa postavim jedno pitanje za vas, gospodine Petroviću. Nevladina organizacija Humani centar Mitrovica je sprovela istraživanje o stavovima Srba na Kosovu o bezbednosti nakon potpisivanja Briselskog sporazuma koje je rađeno u 10 većinskih srpskih opština na Kosovu, kako južno, tako i severno od Ibra od januara do maja 2016. godine. Na pitanje kome građani najviše veruju kada je u pitanju bezbednost na Kosovu, dobijeni rezultati jasno pokazuju da je nivo poverenja Srba u bezbednosne strukture na Kosovu na veoma niskom nivou. Zanimljivo je da postoji jaz u tome koliko ljudi veruju međunarodnim organizacijama. Tako UMNIK-u i KFOR-u veruje nešto više od 8% građana, dok EULEX-u veruje tek 4 od 100 građana. Građani su ovako malo poverenje u EULEX obrazložili time da se smatra da je ova misija pristrasna i da odlučuje uglavnom u korist Albanaca, što se pokazalo kako misle i u slučaju presude Oliveru Ivanoviću. Sa druge strane, uprkos integraciji bivših pripadnika MUP-a Srbije kosovskoj policiji, veruje tek 7% građana, a kao razlog se navodi veliki broj nerešenih slučajeva u posljednjih 17 godina. U istom istraživanju na pitanje kako će se početak specijalnog suda za ratne zločine odraziti na opštu bezbednost na Kosovu, dobijeni su sljedeći odgovori. Gotovo 2/3 pripadnika srpske zajednice misli da početak rada specijalnog suda može loše da utiče na bezbednosnu situaciju i to kod njih izaziva strah i uznemirenje. Razlog za to je što je pitanje specijalnog suda vrlo osjetljivo i izaziva dosta emocija, posebno sa albanske strane, a i ono je jedan od razloga političke krize u Prištini. U ovom pogledu postoji razlika između odgovora anketiranih sa severa i juga Kosova, gde se vidi da građani iz srpskih opština južno od Ibra ispoljavaju više brige da bi bezbednost mogla biti lošija nego do sada. Petina ispitanika smatra da formiranje specijalnog suda neće uticati na opštu bezbednost, dok 15% njih misli da će se situacija poboljšati. U istraživanju stavovi Srba na Kosovu o bezbednosti nakon potpisivanja Briselskog sporazuma kao najveći bezbednosni rizik za Srbe na Kosovu identifikovana je sloboda kretanja. Potom idu trgovina oružjem, narkoticima i ljudima, terorizam, organizovani kriminal i korupcija na petom mestu. Vidjeli smo prilog. Gospodine Petroniću, ono što je zanimljivo da vas nije zanimalo samo kako žive Srbi i kako se osjećaju Srbi na Kosovo kada je bezbednost u pitanju. Vi ste zapravo istraživali o tome koliko i kako razmišljaju Albanci kada je bezbednost u pitanju. Tako je. Kad smo završili ovo prvo istraživanje, mi smo krenuli sa istraživanjem stavova Albanaca na severu po pitanju bezbednosti. Isto ova pitanja koje smo imali za Srbe, postavili smo i Albancima. Pitali su nas neki Albanci zašto vi istražujete Albance. Ja sam rekao kad mogu Albanci u centralnom Kosovu i južno od reke Ibar da istražuju i Srbe, ispituju i Srbe, možemo i mi da ispitujemo stavove. Jednostavno da imamo neki reciprocitet u ravnopravnosti. A to radimo s jednom albanskom nevladnom organizacijom sa severa, MODT. Projekat finansira KFOS, stavovi, ne mogu da govorim o finalnim rezultatima, zato što projekat izveštaj će kompletan izaći na srpskom, engleskom i albanskom u decembru mesecu. Mogu samo da provučem... Možete da kažete šta im fali? Šta im nedostaje? Na šta se žale? Ovako, Albanci na severu Kosova ističu da se osjećaju kao i mi Srbi građani drugog reda. Prištini su puna... Znači, svi se osjećaju kao građani drugog reda. Prištini su puna usta sever, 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 a konkretno za Albance na severu ništa nisu radili.
A pred izbore su došli ovi iz Vendosije, obećali su im recimo internet, bio 3 mjeseca internet i nema više, znači osjećaju se zapostavljeno. I kod njih je sloboda kretanja veliki. A kada je bezbednost? Kod njih je sloboda kretanja veliki bezbednostni rizik, a i kriminal i trgovina narkoticima i oružjem i ljudima. Mislim, iste, da vam kažem nešto, dijametralno koliko su neki odgovori isti kao kod Srba, toliko se u nekim pitanjima koja nisu, ona pitanja koja su zajednička i za Srbe i za Albance, mogu da kažem da su približno isti odgovori. Znači, nije bitno, i Albanci na severu i Srbi na severu imaju slične probleme. Pa ljudi smo, valjda. Tako. Da, svi imamo slične probleme. Ja se izvinjam, samo sam još nešto htio da kažem malo pre u vezi. Da se, sam se u jednoj u delu izjave gospodina Spahiva složio oko mržnje. Oko onoga... Poruka motnički etivisanih napada nije samo poruka pojedincu, nego je celoj zajednici da nismo ravnopravni. Znači, ne može se tako nastupati ni sa jedne strane, ni sa druge strane. Jer kroz ovaj briselski sporazum, kako ga nazovemo, konstruktivna nejasnoća, odnosno konstruktivna neiskrenost i Beograda i Prištine prema ljudima na Kosovu. Da, dosta smo govorili da o toj neiskrenosti tokom pregovora u Briselu. Izvinjam se. Sam kratko, da? Mislim, ovo ja sam... bio i prije nego što briselski dogovori počeli. Možda prva javna ličnost koja je na to insistirala da mora biti, ali od početka se nisam složio s time da da ima nekakvu dvostruku smislenost da Priština predstavlja jednu priču pred svojim građanima, da Beograd drugo, da svako, da tamo, da je to važno što oni potpišu na engleski ili tako. Sam od početka insistirao na to da bude jedna poruka. Kao da se dogovori koji se postižu da to, da kažu onaj, sve tri strane zapravo. I posrednik, što je Evropska zajednica i Priština i Beograd, da je jasno i glasno kaže, mi smo se oko ovoga dogovorili i to znači tako i tako. Da ne ostavi dvosmislenost, jer dvosmislenost posle dovede do poteškoća u realizaciji posle ono što... O tome smo govorili dve emisije pre ove. Ono što, na šta bi se ja sada fokusirala, gospodine Radoviću, vrlo često... slobodno sebi dajem za pravo da kažem da je to vrlo često, se da čuti da su napadnute povratničke porodice u Pećkom okrugu, pa zatim u okolini Gnjilana. I kako vi to komentarišete? Vrlo često se desi i da počinioci ne budu izvedeni pred lice pravde, da niko nije odgovoran što je nekom ukraden traktor koji je, recimo, izdržavao tu porodicu ili nešto od stoke što je takođe izdržavalo porodicu. I kakva se poruka šalje tim ljudima? Poruka je više nego jasna da ti ljudi nisu dobrodošli. Pa da, ali je možda neko da ih zaštiti da se vrate, jer njima je bezbednost ugrožena, definitivno. Na svoja, da kažem, ognjište i na svoja imanja. Apsolutno, to je dužnost, jeste to dužnost kosovske policije. Apsolutno i to. Nemojte ni jednog trenutka da sumnjate da će oni dati stvarno sve od sebe da te počinioce otkriju. Da li oni mogu da te počinioce... Sasvim je drugo pitanje, znači da li mogu. Jer vi morate da znate, mislim, svima je jasno, izvinjavam se što tako kažem, ali mora da postoji, znači, komunikacija sa građanima. Samo gledaj ko je koristio tu zemlju dok se oni vratili tu ili to imanje i onda... onda znaš adresu... Počinioca. Da vidimo, samo zanimljiva je ta vaša... da čujemo šta gospodin Radović kaže. Mora da postoji komunikacija građana sa kosovskom policijom. Pa da, ali ako građanin, recimo, pozove policajce i prijavi krađu, napad... Ali to sam htio da vam kažem, jeste da građanin prijavi napad. Ali sada, da kažemo, to je u nekom albanskom selu. Da. Naravno, u kosovskoj policiji su jako bitni podaci koji ti građani, znači meštani albanskog sela, znači da kažem Albanci, daju ili koliko su voljni da pomognu policiji. U većini slučajeva dolazimo znači do toga da... do ovoga što je rekao gospodin Spahiju. Što je rekao gospodin Spahiju. Ali opet policija kao policija ne može sama da radi taj posao.
To je ono što je jako bitno da se kaže i to je ono što je, da kažem, poenta cijele priče. Opet se vraćam na početak emisije, na početak našeg razgovora gde sam rekao da jednostavno politički lideri u Prištini moraju da pošalju jasnu poruku. Ukoliko mi dozvolite, ja bih spomenuo incident koji smo imali u Mušetištu. Svakako. Koji je, strašno ozbiljan incident. Ja sam učesnik te međuministarske grupe koja je dogovarala povratak ne samo Srba u Mušetište, ali isto tako da kažem i Albanaca u severni deo ovde, Mitrovice i sve to. To međuministarskom grupom predsedava ministar za zajednice i povratak gospodin Dalibor Jevtić, koji stvarno to radi jako dobro i koji se trudi da kažem da sve te da osjećanje ostavimo po strani, a da vidimo praksu. I on je imao više razgovora sa meštanima i sa gradonačelnikom Suve Reke. To je nešto što je trajalo mesecima. Znači, mesecima su trajale te pripreme. I onda posle hapšenja? Poljska policija je dala, znači, da kažem, i te garancije i sve to da može da dođe, znači, do povratka. Međutim, nakon onog hapšenja što ste napomenuli, znači, sve ono što se desilo, autobusi sa povratnicima koji su trebali da dođu da kažem, da proslave slavu i eto da obiđu svoje imanja, videli ste šta se tog dana desilo. Ono isto što moram da istaknem jeste da je kosovska policija bila odlučna u svojoj nameri da omogući prolaz ljudima. Da i ona je na kraju to i uspela. Sada je druga stvar. Zašto smo mi doneli odluku da se ti autobusi ipak ne upute u sela? Jer je u tom trenutku u Mušetištu je bilo jako puno policajaca. I demonstranti su sklonjeni, da kažem, iz centra sela, omogućen je prolaz autobusima, ali ono isto što je, da kažem, neka realnost. Niko ne može obezbijediti, da kažem, da neki kamen ne poleti kao autobus. To se može desiti i na autoputu. To se može desiti u bilo kom kraju ovaj Kosova. Znači, nemoguće je da mi fizički postavimo na svaki metar policajca, znači koji bi to. I postojala je volja, ja zato kažem da policija je na kraju uz mnogo povređenih uspela da raščisti taj put, ali ipak doneta je znači odluka da, zato što je u autobusima bilo mnogo žene i dece, da se ne dovode u neki takav rizik i da se autobusi preusmere, da kažem, na drugu lokaciju i da se kasnije vrate. Gospodine Spahiju? Ja sam više privržen da budem kritički prema sobstvenoj zajednici nego da pričam, recimo, drugoj zajednici, jer mislim da kad pričaš o drugoj zajednici, odnosno kad kritički prema, onda na neki način nastavljaš sukob. Ali kako kritikovati u ovom slučaju ljude koji se vraćaju u Mušetište? Evo ću da vas... Ali trebate imati više opštinu sliku, recimo. Mi sad imamo dogovor oko mosta, recimo, o Ibarskog mosta. I tom dogovoreno je da više ne bude tu džamije gde je bilo. Najstarija džamija u gradu Mitrovica. I kad sad imaš na umu tu da ne može tu da se gradi džamija, i onda isto vremena ideš i kažeš, ja ćemo mi neku versku obavezu da obavimo u Đakovici ili u Mušetištu. Gde već postoji izgrađena crkva. Da. I sad to je... Srušena, da. Ali negde i postoji. Mislim, ali negde srušena, u Đakovici je srušena. Tamo je polusrušena negde i negde... I sad prednost prema tome gde je postoje polusrušena i tamo gde je potpuno buldožerom uništena. A drugo, napravljen dogovor. I u tom dogovoru ne stoji da treba da se obnovi, recimo, Ibarska džamija. To utiče, kako da kažem, odbojno na šta sad ovi hoće od svoju obavez, da tamo, recimo, gde imaju moć, gde imaju vlast, ne daju da se gradi džamija. Zbog toga moraju, naravno, treba gledati i drugu stranu. Ne treba gledati samo sobstvenu zajednicu, treba da postoje neki minimalni, kako da kažem, korektnost u tom smislu. Ja mislim da je potpuna bila greška što spored drugih, u sporazumu koje je oko mosta, recimo da se suži most. Nama treba da se proširaju ulice i da se proširaju mostove, a ne da se kao što je postignut dogovor da se
most na Ibru suži. S druge strane, da je ovaj, recimo, ulica gde vodi most, ulica Kralja Petra, će biti potpuno, biti pešačka zona, biti zatvorena. Znači da most zapravo gubi svoj značaj kao most. Jer druga stvar, to što će biti pešačka zona, to će najviše štetiti građane Severa Mitrovice, jer i onako je sve pre gusto i pre... Sad kad se to zatvori, ja ne znam kako će da se kola kreće tu, ali ono što je najbitnije tu, da u tom dogovoru nema džamije. To ima psihološku značaj ne samo za Kosovo, nego ne samo za Mitrovicu, nego za celo Kosovo. Zapravo... Mislite da se to reflektuje, da se srpska zajednica napada? Ja mislim da ta džamija je važnija, puno važnija za Srbe na Kosovu nego za Albance. Za Albance to je jedna džamija više, a ima i koliko god dođeš na Kosovu, ali za Srbe kao ovaj, te recimo, postoje jedna opština gde nema i nijedan verski objekat ovoj muslimanske vjere, a ona je bila tu vekovima. Gospodin Petranić hoće nešto da kaže uporno, ja se izvinjavam, izvolite. Pa evo ovako, recimo, ja ne bi se baš složio oko ovoga, oko džamije. Prvo da kažem, ajde da kažemo, da kritikujemo malo i mi naše, da kažemo nešto o našima, našoj strani. Opština Leposavić daje 30% budžeta 2014, 2015, 2016 za manjinske zajednice, znači za albansku i bošnjačku zajednicu na severu. Ja ne znam jednu opštinu južno od reke Ibar koja daje albansku većinu, da Albanci čine većinu, da daje manjinskoj zajednici 30% budžeta. Druga stvar, da li znate da opština Leposavić finansira izgradnju i rekonstrukciju džamije u selu Hrvati, gde su Bošnjaci u selu Hrvatska, da. Mislim, što je dobro. Što je dobro, naravno, ali nije, znači, nije samo negativan primer ovo. Ovo je pozitivan primer o tome da Srbi na neki način poštuju drugu stranu. E sad, nije to Mitrovica most, to je Leposavić, ali opet je sever, koji je bio, da kažem, na neki način uzdovršen. Što se tiče mosta, treba da kažem da 73% Srba smatra da implementacijom dogovora o otvaranju parka mira za saobraćaj smatra da neće doprineti bezbednosti u Mitrovici uopšte i na severu. Da postoje veliki bezbednostni rizik da potpomogne buduće konflikte. Gospodine Radoviću, vi ste čovjek sa severa. Kako ovo komentarišete? Ovaj konkretno podatak me zanima kako komentarišete. Pa, mora da se dotaknem teme ipak, znači, džamije na Ibarskom mostu, jer ipak kao neko, znači, koji je rođen u Mitrovici, roditelji su mi rođeni ovde. Delimično se slažem sa sagovornicima, znači da se sve to reflektuje negde. Sad, da li sa severa na jug ili sa juga na sever, znači eto to. Gospodin Spahio je spomenuo džamiju, ja mogu da spomenem, znači, Hram Hrista Spasa u Prištini. Da. Da povučem, znači, da kažem tu neku paralelu, gde imali smo onaj jedan apsurdan snimak gde pripadnici kosovske policije hapse dvojicu. Ne hapse, nego bukvalno daju, znači, one lisice da mogu da se zakače transparent lepo, pa bi posle, da kažem, nekih 10-15 minuta isti ti pripadnici kosovske policije, znači, skinuli taj isti transparent. Mislim da svim građanima koji žele da iskažu svoju versku privrženost, pripadnost, treba to omogućiti. Pa zašto da ne jednog dana, znači u Severnoj Mitrovici, ukoliko se, znači, dogovore, ali sve to da bude, da kažemo, u smislu nekog dogovora, zašto da ne, znači, jednog dana, znači, i u Severnoj Mitrovici da se ponovo izgradi ta džamija. Ali opet povlačim, znači, tu neku paralelu gde mi imamo Hram Hrista Spasa koji je podignut, ako se ne varam, 90. godine ili 80. neki nešto tako. 90. Ali nije to ni bitno. Ali opet gde imamo, da kažem, isto, možda je to refleksija samo, ja sada ne želim da pravdam, ali gde imamo, znači, da opštinsko rukovodstvo, znači, Prištine apsolutno stopira bilo kakve radove, bilo kakvu gradnju, sve to. Iako, da kažem, američka ambasada u Prištini je apsolutno na strani Srpske pravoslavne crkve, gde su oni proverili sve te papire, apsolutno smatraju da su svi ti papiri verodostojni, merodavni,
i da treba omogućiti, da kažem, nastavak izgradnje, renoviranje i sve to. Ali opet, sve je to stvar nekog političkog dogovora koji treba postići. Teo sam da kažem da ja ne opravdavam reakcije, znači, nego stvari u tome da treba da se razumiju u tom kontekstu i da svi mi trebamo da se kritički osvrnemo i na sebe. Ne samo da gledamo drugu stranu, jer jedino tako, mislim da, to sam rekao i u prošloj emisiji, da najbolja barikada, odnosno najbolja odbrana za Srbe na Kosovu ili na severu Kosovu od varvarskih Albanaca jeste upravo kad ti pokažeš da poštuješ različitost, poštuješ drugu stranu. Onda kad bi... Zato sam rekao da, recimo, gradnja Ibarske džamije ne bi trebalo da bude pritisak sa Prištine ili sa Islamske zajednice. Trebalo da bude inicijativa od strane Gorana Rakića, možda čak i od premijera Vučića, recimo. Ja sam u jednom emisiju u RTS-u kod Olivera Jovićević rekao da bi to najbolja poruka bila kad bi sama vlada Srbije bi to donirala u znak pomirenja, u znaku poštivanja drugog, jer to bi bilo znak za kosovske Srbe, za Albance, za sve ostalo, o jednom dobrom, kako da kažem, dobrom gestu koju za vladu Srbije ne bi značilo. No, ali ja se izvinjam, gospodine, iz razloga što već probijamo sve termine, a nismo dotakli bukvalno neke krucijalne teme. Ono što mene zanima, kratko, sva trojica, molim vas da mi odgovorite. Krivični zakon je Kosova sankcioniše kao težak kriminal podsticanje na nacionalnu, rasnu, versku mržnju, nemir i netoleranciju. Da li znate neko ko je osuđen zbog toga? Lično ne. Vi? Znam da su optuženi. Da li su optuženi? Znam da neki su, ne znam da li su samo zbog toga, ili to je bilo u sklopi ovi akcije što su poslali ljude u Siriju i Iraku i tako. Među osnovno su imali i takve optužbe. I ne znam da li su i taj član je okačio i njih, oni koji su bili kažnjeni, ali mislim da na tome dosta ima propusta i da naši, kako se zove, prokurori, tužioci, ne reaguju. Zapravo oni ne reaguju na pune druge stvari koje krivični zakon to predviđa, ali i trebalo bi. Na Kosovo je potrebno formirati mešovitu jedinicu za... Da li znate neko ko je optužen? Ne znam, ali ja hoću da kažem, ne znam za to, ali da bi došlo do toga, potrebno je da radi mešovita jedinica za međuetničke konflikte. Mislim, da se formira i da... za međuetničke incidente. Jer problem je, poremećeni su srpsko-srpski odnosi, albansko-albanski odnosi i srpsko-albanski odnosi. Svi su nam odnosi poremećeni. Problem albansko-albanskih odnosa, recimo, je i to je možda međuetnički incident kad je Albanac pucao na Albanca u Bošnjačkoj zato što je pomerana ona zastava s Adema Jašara. Da, to je i to se klasifikuje kao međuetnički incident. Da kažemo tako. Ono što ja predlažem, sad opet idemo do Maje. Majo, ti imaš sada svoje sagovornike i možda neko od njih ima pitanje za naše goste. Tačno, ponovo ćemo otići do naše publike, Marija. Pitanje za vas. Da li možda želite da pitate nekog od gosti u emisiji Sporazum u vezi pitanja bezbednosti i međuetničkog kriminala? Izvoli. Dobro večer. Imam jedno pitanje za gospodina Radovića. Da li su moguće jednostrane, da kažemo, nasilne akcije kosovske policije na severu Kosova o eventualnom preuzimanju Trepče? Hvala. Da, ja verujem da je ovo pitanje mnogima zanimljivo. Jako zanimljivo i prilično aktuelno. Šta više, najaktuelnije. Najaktuelnije. Pazite, zakon o Trepči sa potpisom predsednika, on je stupio na snagu. Samim tim, pravno gledano, vlasti u Prištini imaju apsolutno sve pravne argumente da sve, da kažem, rudnike, prostorije, Trepče stave pod svoju kontrolu koju predviđa taj zakon.
Naravno, u prvoj meri, naravno, razmišlja se znači o slanju, da kažem, nekih opomena, da se napuste te prostorije koje su uzurpirane, ukoliko do toga ne dođe. Sigurno da može da se očekuje, znači da se dobije, da se da određena naredba kosovskoj policiji da reaguje i da oslobodi te prostorije za koje bi vlasti u Prištini smatrali da su uzurpirane. Ono što su njihove, ali tako? Da. Ono što ja lično smatram, mislim da je to nerealno da se desi na severu Kosova, jer opet, mišljenja sam da svako od nas, ja mislim da i vi u publici imate nekoga ko je zaposlen u Trepči. Samim tim da je taj zakon prilično, da kažem, možda i tabu tema za većinu građana i stanovnika, prva reakcija jeste gubitak posla, gubitak egzistencije. Egzistencije, da. I verovatno, znači, razmišljenje, znači, šta dalje sa porodicama. To neminovno bi vuklo do toga da ti radnici izađu na ulice, da protestuju kako bi zaštitili prava, poslove i sve to. Zaista je nerealno očekivati, znači, da pripadnici kosovske policije, konkretno mislim, znači, koji su ovde na severu, reaguju protiv tih ljudi, jer ipak to je jako, jako težak zadatak, jedan jako ozbiljan zadatak. Ne kažem da kosovska policija možda to neće uraditi uz pomoć drugih jedinica koje ima na raspolaganju. Ali mi smo već pričali o tome sa relevantnim političkim faktorima, znači ne samo u Prištini, nego i sa članovima međunarodne zajednice koji su prisutni ovde na Kosovu. Pa upozorili smo ih da jedna takva... Da je to moguće. Ne, upozorili smo ih da bi jedna takva akcija bila jako, jako, jako loša na severu i verovatno, čak što ubeđen sam, znači da ne bi mogla da se sprovede na severu i vratila bi nas u neke vremena od pre 5-6 godina, jer vi ste već, građani su već upoznati sa odlukom Skupštine opštine Zubin Potok, gde, da kažem, postoje određeno nezadovoljstvo sa institucijama u Prištini, tako da lično ne verujem u jedan takav scenarij. Pravno je moguće da se donese jedna takva odluka, da se traži od kosovske policije, znači, reakcija, ali ja mislim da i ostali sagovornici dele to sa mnom, da je to jedan ozbiljen i krupan zalogaj koji ne bi bio pametan za Kosovo u ovom trenutku. Ja mislim da... Samo kratko, molim vas, mnogo imamo... Izvolite, gospodine Spehiju. Da, ja mislim da bi to bilo glupo ako bi se to desilo. Ne verujem da će se to desiti, da neko tako, kako da kažem, tera policiju da tako radi. Stvari trebaju, naravno, da se rade dogovorima i nije dobro to što se desilo ono što nakon zakona u Trepči je bilo to da je lista srpska povučena i tako. To ne vodi, mislim, nikuda. Treba da se dogovore pre nego što napravi nešto što se tiču strane koji su u tom stvari, koji su bitni u tom dogovoru. Nego ono što sam ja očekivao da će to pogotovo zvanični ministri koji dolaze sa severa Kosova, kosovske vlasti, jeste da oni će insistirati da se autoput koji je počeo iz Prištine prema Mitrovici, da se nastavi do Zvečana, a ne da se on zaustavi na pola puta. Ova vlada je zaustavila gradnju autoputa prema Mitrovici da bi počela prema Gnjilanu i prema Podujevu, a mislim da je to loš pokazatelj odnosa vlade prema severu Kosova. Ja se izvinjam, gospodine Spehiju, ali došli smo bukvalno do kraja, izvinjam se što vas prekidam. Gospodine Petroniću, vrlo kratko, molim vas. Ja bih samo da iscitiram jedan članak iz novina, baš upravo o Trepči. Kratko samo. Kaže, jednostrana odluka privremenih institucija u Prištini u vezi sa statusom kombinata Trepča predstavlja pretnju po krhku bezbednostnu situaciju na Kosovu i Metohiji. Ocenio je načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković na jučerašnjem sastanku u Nišu sa komandantom KFOR-a generalom majorom Đovanijem Fungom koji se saglasio s tim. I međunarodni faktori na Kosovu, znači i KFOR, i vlasti u Srbiji ozbiljno razmatraju problem Trepče kao bezbednostnog rizika. Ne verujem da će se desiti da, jer potencijalno bezbednostni rizik je i 3.500 radnika. Hvala vam puno, gospodo, što ste bili gosti i što smo govorili o ovoj jako osetljivoj temi.
Članom 147 krivičnog zakonika Kosova predviđene su novčane ili zatvorske kazne za teško krivično delo, podsticanje na nacionalnu, rasnu, versku mržnju, nemir ili netoleranciju. Slično je i u okruženju. Mržnja se čvrsto vezala za balkansko tlo i trebaće vremena i vremena za proces pomirenja. Prvi i najsigurniji korak na tom putu je kontakt. Upoznajte komšiju, poželite mu nešto dobro. Mislite li da je njemu lako? Gledali ste sporazum. Vidimo se za dve nedelje.